Nakon gotovo šestomesečne pauze, đaci su se pre 20-ak dana vratili u školske klupe. Kako početak godine izgleda u praksi, koliko se poštuju pravila i mere borbe protiv virusa, naša ekipa proverila i u tehničkoj školi Ivan Sarić, u koju je ovog septembra krenulo 1286 učenika. Rukovodstvo škole poručuje da sve ide po planu, pravila poštuju i đaci i nastavnici, a do sada nije bilo slučaja zaraze koronavirusom. Na ulazu u školu svima se meri temperatura bez izuzetaka. Dalje se dezinfikuju ruke, prelazi se preko dezobarijere uz naravno obavezno nošenje maske i poštovanje distance. Đaci ove škole kažu nam da, iako im je sve drugačije, brzo su se navikli i svi se pridržavaju novih propisa, pa za sada sve dobro funkcioniše. Da, naravno, pridržavamo se, zato što su svesni toga da je to za naše zdravlje i za zdravlje naših porodica, tako da mogu reći da se svi pridržavamo. Pa nosimo maske, ali ono, mnogo rastojanja ne možemo, ne držimo zbog hodnika uskih i mnogo dece u školi. Nije neka fora sad, nismo navikli ovako, ali navikli ćemo se nekako. Normalno, i moji roditelji uvijek pričaju da nosim maske, jer ovo stanje baš nije nešto najbolje i tako to. U ovoj školi je na snazi kombinovani model nastave za koji se odlučilo 97% đaka, dok ostalih 3% prati isključivo online časove. Vežbe i praktični deo nastave odvijaju se u školi, a gleda se da jedno odeljenje koristi samo jednu učionicu. Mi smo velika škola i veliki izazov je bio organizovati nastavu, odnosno raspored za sva odeljenja. Međutim, ono što nas ohrabruje jeste činjenica da je najveći broj, dakle, naših učenika se ipak opredelio za dolazak u školu, odnosno da časove sluša na nastavi, dakle, u školi, da i dobijaju ta neka, da kažemo, najkvalitetnija znanja. Ukoliko neko i dođe u školu sa povišenom temperaturom, sprovodi se u odvojenu prostoriju gde se još jednom meri, ovaj put kontaktnim toplomerom. Ako se i tada utvrdi da je povišena, pozivaju se roditelji i dete se šalje na dalje ispitivanje, odnosno izolaciju. Slučajeva zaraze do sada nije bilo, samo sumnje, i takvi učenici su poslati u izolaciju, odnosno da naredne dve nedelje nastavu prate od kuće. Ukoliko bude potvrđen slučaj kod učenika da postoji COVID-19, tada obaveštavamo Zavod za zdravlje i onda dobijamo upute i smernice kako nastaviti dalje sa tim odeljenjem, da li kompletno odeljenje ide na testiranje i posle ide na nastavu ili svi idu u izolaciju. To ćemo videti kako bude situacija i kako nam budu odredili iz javnog zdravlja Subotice. U školi je povećano i dežurstvo nastavnika, pa na hodnicima opominju učenike ukoliko nemaju masku. Sve se redovno čisti, a sredstava za dezinfekciju ima dovoljno, dodaje direktor i poručuje da im je bezbednost i zdravlje đaka prioritet.